Dragi gledalci, dobroveče i dobrodošli na vaš Eko kanal. Večeras u vašoj i našoj emisiji Medije Stres ili u Stres stvari pričamo pre svega o obrazovanju, jer smatramo da je to tema danas koja je možda najvažnija. Bilo je emisija iz profesionalne orijentacije, deca lutaju, roditelji lutaju, još se razmišlja gde, šta, kako. Večeras pokušavamo sa našim gostima da vam pomognemo ako se još niste odlučili koji je pravi put za vaše bolje sutra. Povodom toga u studiju smo pozvali doktora profesora Miću Jovanovića, rektora Univerziteta primenjenih umetnosti iz Beograda, i ja mu želim od srca dobroveče i dobrodošli na Eko televiziju. Dobroveče i bolje vas našao. Ovde fino i ne vidim zašto. Klima radi i nije toplo. I nije toplo, da. Gospodine Jovanoviću, prvi utisci o Subotici, jeste već bili u Subotici ili... Pa ja sam u Subotici proveo, da vam kažem, dobrih 7 godina. Ne kao žitelj Subotica, ali Subotica mi je drag grad. Radi se o tako, eto, jednoj maloj romansi koja je potrela jako dugo, pre mnogo godina, pa me za Suboticu vezuju lepe uspomene. Znači, i znam Suboticu isto tako dobro kao Beograd. Emocija, možemo reći, emocija prema gradu i emocija prema građanima grada Subotice. Upravo tako. Profesore, ono što podaci govore, što se tiče obrazovanja u našoj državi, vi ste, došli smo do podataka, prvi koji ste krenuli u privatnom fakultetskom obrazovanju. Da li ja to grešim ili sam u pravu? Potpuno ste u pravu, to je dobra informacija. Naravno, Megatren Univerzitet primenjenih nauka dobio je svoju prvu licencu 27. decembra 1989. Dakle, u prošlom veku. Tada je krenula ona privatna inicijativa, premijer je bio Ante Marković. Ja sam neko vreme, gotovo 10 godina, proveo u Engleskoj i vratio se i rekao, ajde ja nešto privatno da krenem, a jedino što privatno znam to je obrazovanje. Do te 89. godine ja sam gotovo 14 godina već bio na univerzitetu, znači na Beogradskom državnom i na nekoliko univerziteta, uglavnom u Engleskoj. I kad sam došao, rekao da probam, i evo, to je gotovo 15,5 godina pravog obrazovanja. Za početak neću da vas pitam da li je bilo problem sa papirima i tako dalje. To je bilo jako nešto nezamislivo u ono vreme, krenuti s jednim privatnim fakultetom pa privatnim univerzitetom. Ali 16 godina rada vaših fakulteta i univerziteta govore sami za sebe i mislim da su one prve muke prošle. Ono što bih želeo da vas pitam, profesore, a to je ovako kao roditelj, da mi u par rečenica kažete zašto baš na Megatrend moje dete i komšijsko dete se upiše. Šta je to što vi ističete kao prednost u odnosu na druge fakultete? Ja ne bih to da budem nelojalna konkurencija drugim institucijama koje vidim ovde da deluju. Poštujemo sve naše kolege koji se bave istim poslom, privatnim univerzitetskim obrazovanjem. Međutim, ja hoću da kažem samo neke od karakteristika zbog kojih vredi studirati na Megatren univerzitetu. Prvo smo već rekli, to je 15,5 godina obrazovanja. Dakle, mi znamo kako univerzitet organizujemo. Zatim, druga neka karakteristika, ili bolje da kažemo neki noseći stup našeg kvaliteta, to su izvanredni nastavni planovi i programi koje mi već više od 15 godina usklađujemo sa najvećim svetskim dostignućima. Treći neki noseći stup, to su izvanredni kadrovi. Ne znam koliko cenjeni Subotičani znaju, ali na Megatrend Univerzitetu primenjenih nauka nema honorarnih profesora. Mi imamo 119 doktora nauka u svim profesorskim zvanjima koji samo rade na Megatrend Univerzitetu. Znači, nema ovih koji rade honorarno, imaju tezge, oni su posvećeni kompletno Megatrend Univerzitetu i pre svega studentima Megatrend Univerziteta. Pored 119 stalnih profesora doktora, imamo i 27 asistenata, od kojih je više od polovine sa magisterijumom. Tako da ukupan nastavnički kolegijum je oko 150 ljudi koji, opet ponavljam, rade samo na Megatrend Univerzitetu. Naravno, na Megatrend Univerzitetu radi još 125 ljudi u administraciji, tako da je ukupan broj zaposlenih 275-276 ljudi, opet ponavljam, svi sa stalnim radnim
odnosom. Tako da ta kadrovsko-profesorska struktura je neki naš treći noseći stub uspeha. Četvrti stub uspeha je izvanredna udžbenička literatura. Pomenutih 119 profesora, doktora pišu udžbenike samo, opet ponavljam, malo je smešno, ali mora to da se kaže. Jedna korejska poslica kaže da bi te ljudi što pre upoznali, kaži sve o sebi, ali uvek govori istinu. Dakle, ja moram da kažem neke istinite činjenice. Tako da naši profesori prave udžbenike, pišu udžbenike samo za naše studente. Svaki profesor je obavezan da ima svoj udžbenik i još više svaki profesor je obavezan da na svake dve godine inovira svoj udžbenik. Jer smatramo da je menadžment, organizacija, marketing, mikroekonomika su to dinamična područja i da moramo da menjamo sadržaje koje nudimo studentima. To je naš četvrti stub uspeha. Obično bi to dovoljno bilo da kažemo sto se oslanja na četiri noge, međutim, mi imamo i peti stub uspeha, to je naša izvanredna... Da, uvek jedna, onako da bude stabilnije. To je naša međunarodna saradnja. Mi 15 godina razvijamo izvanrednu međunarodnu saradnju. Imamo zaista i razmenu studenata, razmenu profesora, zajedničku organizaciju svetskih naučnih skupova, evropskih naučnih skupova. Imamo dve franšize, dakle pravo da radimo po programima inostranim. Inostrani profesori sa L'École Supérieure de Commerce iz Grenobla, jedna od najboljih svjetskih poslovnih škola, cele školske godine drže nastavu našim studentima i mi im dajemo francuske diplome koje su u Grenoblu izdaju onima koji diplomiraju. Druga franšiza je sa Royal Roads University iz Kanade po istom principu. Dakle, ta međunarodna saradnja je peti noseći stub uspeha i evo, ja mislim da je to dovoljno da cenjeni gledaoci sami dođu do zaključka o kvalitetu Megatrend univerziteta primenjenih nauka. Ja bih još, profesor, nešto dodao. Moja rođena ćerka je završila vaš fakultet. Ona je zadovoljna, završila ga u roku. Kad sam pitao, sine, šta ti to tamo učiš? Kaže, tata ili ćale, ne sjećam se, ali nešto slično rekla. Učim kako da zaradim novce i pametno gde da ih uložim. Ali malo sam se raspitivao, ja zbog svog deteta, vaši završeni studenti ili kako ih nazovemo diplomirani ekonomisti, zavisno koje oblasti, nemaju problema oko zapošljavanja. Ja sam malo to gledao, ima ih u prosveti, znači u srednjoj ekonomskoj školi, tamo sam pronašao, u radnim marketinškim organizacijama, u biznisu, ma gde svugde na svakom mestu da idu, što kažu, moderni konak ekonomije, postoje i vaši svršeni fakultetski obrazovani učenici. Evo, ja ću vam podatak da dam. To je tačno, dovoljan je podatak da imamo jako veliki broj naših diplomiranih studenata koji rade, sad ću vrlo polako da kažem, u Ministarstvu prosvete i sporta Republike Srbije. Dakle, u ministarstvu koje je nadležno za univerzitete, ako ih u ministarstvu prosvete primaju, što bi eto naši klinci rekli, na jedan, na prvi poziv, onda je sve jasno. Da pomenem samo i to da je zamenik ministra prosvete zadužen za finansije također naš student, doktorant. On je kod nas na doktorskim studijama. Zamenik ministra za ekonomske odnose sa inostranstvom, Dragan Penezić, je kod nas na magistarskim studijama. U Ministarstvu pravde imamo nekoliko mladih ljudi koji su na raznim značajnim pozicijama. U gradskoj administraciji u Beogradu, recimo, gradski sekretar za sport, gospodin Šurbatović, je naš diplomirani student. Tako da ja mogu da kažem da ih srećete na mnogim mestima, međutim, najveći broj naših diplomiranih studenata nalazi se u raznim ministarstvima Republike Srbije i još veći broj, rekao bih, u bankama. Banke prosto vape za našim studentima, tako da mi krajem oktobra imamo interne oglase na našim oglasnim tablama na univerzitetu gde se traži recimo pet diplomiranih studenata sa fakulteta za poslovne studije, pa se traži, ne znam, dva diplomirana sa geoekonomskog fakulteta. Tako da baš su traženi, mi to pratimo, imamo celu službu da pratimo šta se dešava posle, pošto naši studenti završe studije i ne bih mogao
da dam podatak, jer možda ne bi bio tačan, ali grubo rečeno mislim da preko 90% naših diplomiranih studenata lako nalazi dobre poslove u Beogradu i u celoj Srbiji. Moram nešto da vas pitam, sad me to zagolicalo. Nemojte mi zameriti, ja ću dugačko pitanje, vi kratak odgovor. Da li vaš univerzitet ima bilo kakvu participaciju od strane države? Megatrend univerzitet je 100% privatna institucija i nemamo nikakvu participaciju od strane države. Ali, gledajući film i razgovarajući sa vašim saradnicima u Subotici, mi smo objavili jednu informaciju koja je specifična za pre svega državne ustanove, ne za privatne, i što je mene prijatno iznenadilo. A najverovatnije pretpostavljate šta je to, jer smo dobili obaveštenje da Megatrend univerzitet, pogotovo u Subotici, će stipendirati iz sopstvenih sredstava 30 najboljih koji budu na testu. Gde je tu pre svega vaš interes da vi finansirate studente, najbolje studente? Hoćete ih unapred ukrasti ili je to neka druga ideja iza toga? Mi smo jednostavna institucija koja sa ovom ovolikom tradicijom i sa 13.500 aktivnih studenata može sebi da dozvoli, da kažemo, ne luksus, to nije luksus, to je jedan lep gest, da stipendira 30 najboljih na rang listi. Naime, mi to zovemo da će od ove godine 30 prvih prijavljenih kandidata ovdje u Subotici, znači na bilo kojoj od naših institucija, da studiraju besplatno. Besplatno studiranje znači također i komplet knjiga. Da vam dam još jedan podatak, u ovom trenutku Megatrend univerzitet primijenjenih nauka ima na besplatnom školovanju 361 studenta. Evo sada smo pored tog broja... Izvinite, i ja sam malo prošao zapad i uopšte u svetu biznisa i čak i u ljubavi. Na kraju se kaže jednako pa interes ili profit. Morate mi to objasniti, moramo biti načisto. A gde su to interesi? Evo sad ste rekli imate 300 i nešto besplatno. Da li je to reklama, da li je to ulaganje u buduće kadrove i otkud to da Megatrend, znate šta, nisu male pare da vi sa 30 najboljih studenata, ipak ste vi privatni univerzitet. Interes je vrlo jasan, ja moram i neke naše male tajne. Naravno, mi smo fakultet primijenjenih nauka gde se uglavnom bavimo aplikativnom ekonomijom. I rezon je vrlo jasan, nema bolje reklame nego otvoriti vrata i za najbolje studente, za najbolje sportiste koje stipendiramo, za studente koji u toku studija postignu odgovarajući prosek. Pa evo, posljednje godine smo pristali da damo i 3 stipendije za 3 najlepše devojke koje pobede, odnosno prve su 3 na izboru za Miss Srbije i Crne Gore. Poštujući to da je kompanija Miss You spojila lepotu i pamet, i to se pokazalo ispravno jer su devojke na testu u Francuskoj sada, u Grenoblu i u Sofia Antipolis na jugu Francuske apsolutno pokazale najbolje rezultate. Dakle, stipendije se daju... Ona narodna više nije u pravu, lepota i pamet ne idu zajedno, vi se trudite da dokažete da je suprotno. Da je to suprotno, da je to suprotno. Tako da mi imamo, to je prvo dobra propaganda za jedan univerzitet sa dugom tradicijom. Drugo, ljudi shvataju da visokoškolsko obrazovanje nije ono što se do sada mislilo samo puki biznis, pa sada... otvaramo univerzitete, fakultete, visoke, više škole, hoćemo da pokupimo pare. Nije to tačno. I naša školarina od 900 evra u 10 rata i sa svim ovim stipendijama. To ćemo doći do toga. Ali hoću da kažem, interes je što ja sam vrlo otvoren čovjek, nema što da krijem. Činjenica će 30 najboljih da dobiju besplatno školovanje. Verovatno da će angažuje 60 mladih ljudi koji će misliti da će da budu najbolji na rang listi, a kad već možda neko i nije u tih 30, reći pa dobro, ok, možda sam 31. ili 31. ili druga, ostaću, čini mi se da je ovo dobar i čestit univerzitet. Eto, to je naš ekonomski interes, mislim da je gledocima jasno. Kako da ne, jasno i meni, ali neka to pojasnimo. Ipak marketing je prava nauka i sve je to obuhvaćeno. Gospodine profesore, vratimo se u Suboticu, u okolini Subotice.
onoj zoni gdje mi pokrivamo, tu pokrivamo 8-9 opština, da priđemo malo deci i roditeljima. Da pojasnimo šta će to Univerzitet Megatrend da ima u Subotici, pod kojim uslovima, počeli ste malo i oko cena, počeli ste i oko da studentima je sve obezbeđeno. Ajmo iz početka da kažemo, Subotici ćemo otvoriti to i to, omogućit ćemo to i to i na kraju ćemo izvući zaključak i objasniti roditeljima koliko to košta i kako i na koji najlakši način da oni mogu svoje deci priuštiti ako žele da se opredele za vaš program. Mi ovdje dolazimo sa tri naše institucije. Ovo što je važno da kažemo da to ne bi trebalo da budu detaširani centri, mi ovdje hoćemo da etabliramo matične tri institucije. Dakle, institucije čije će sedište da bude u Subotici i koje će 7 dana u nedelji da rade, da žive sa tom decom, sa studentima, sa njihovim roditeljima, sa ekonomskim okruženjem, političkim okruženjem, kulturnim okruženjem. Tako da mi dolazimo sa tri institucije kako bi zatvorili jedan obrazovni ciklus ili sistem ovdje u Subotici. Prvo je viša škola u području menadžmenta, to je naša najstarija institucija, to je poslovna škola Megatrend. Zatim tu je fakultet za poslovne studije koji na trećoj i četvrtoj godini ima jedan logički nastavak ovoga što su deca studirala na višoj školi. Naprimjer, sada devojka upiše višu školu, posle 2 godine dobije diplomu ekonomista u menadžmentu, znači ne diplomirani nego ekonomist u menadžmentu, reši da se uda, vidim da je Subotica puna mladih parova, puno dece što me raduje i kaže ok, ja ću sada da čuvam decu, 2-3 godine, 4 deca da porastu i onda pošto je sve svoje obaveze izvršila, kaže, pošto kaže mladi ljudi se ženi udaju, ajde hoću nešto više, ne samo višu poslovnu školu. Može direktno da pređe na 3. godinu fakulteta za poslovne studije. Bez neki dopunski polaganja? Bez polaganja. Znači, znači napravili ste jedan ceo put obrazovni do vrha, da kažem. Ali sad šta može tu da radi? Ovdje je dobila zvanje ili dobio ekonomista u menadžmentu, ali sad kaže, vidim ovdje je Novosadska banka i otvaraju se neke inostrane banke. Hajde da vidim da promenim usmerenje. Hoću da studiram finansije, bankarstvo. Onda na 3. godinu fakulteta za poslovne studije može da ide na smer za finansijski, bankarski i berzanski menadžment. Na kraju studija dobio 2. diplomu gdje sad nije ekonomist, nego diplomirani ekonomista u finansijama i bankarstvu. I ima 2 diplome. Tako da je to sada smo doveli do kraja jedno područje studiranja. Treća naša institucija koju ovdje uspostavljamo, to je Fakultet za biofarming. To je napredna varijanta poljoprivrednog fakulteta, dakle proizvodnja zdrave hrane, zaštita čovjekove sredine. I ja mislim da ako ovdje na severu Bačke, ako ni zbog čega drugog, zbog one divne pesme Oj Salaši, koja ukazuje opredeljenje većeg dela stanovništva ka poljoprivredi, ka stočarstvu, ako nešto treba uspostaviti, to je Fakultet za biofarming. Tako da je to treća naša institucija koja će također od oktobra ovdje da radi na radost i zadovoljstvo, ja verujem, svih nas. Profesore, inicijativa privatnog biznisa, a vi ste dugo u obrazovanju i kao dekan, rektor i tako dalje, prošli ste sveta, mi imamo neku specifičnost u Subotici u kojoj ste najvjerovatnije možda razmišljali. Šta ako se desi da 15, 20, 30, 40 omladinaca želi da studira svom mađarskom maternom jeziku? Da li ste tu kadrovski spremni da izađete u susret i da omogućite studiranje njima na maternom jeziku? Pa evo da kažem, pošto meni srce ostade u Subotici, a ona je bila Bunjevka i pošto ja poznajem te stvari, ja se izvinjam što malo mešam ove ovako fine stvari. Emocije su divna stvar. Jesu, bez daljega. Mi smo u samom startu rešili da ukoliko bude dovoljan, ukoliko broj zainteresovanih za dvojezičko studiranje, odnosno studiranje na mađarskom jeziku, 30-40 studenata, da mi organizujemo nastavu i na mađarskom jeziku. I u tom smislu već obavljamo određene pripreme.
Dakle, razmišljamo o profesorima. Naravno, neće biti teško da profesore nađemo ovdje u Subotici. Subotica je poznata i kao akademski grad i veliki broj profesora govori mađarski, isto kao i srpski i obrnuto. Tako da mi mislimo da što se tiče nastavnog kadra neće biti problema. Također smo već preduzeli određene mere da se u jednom, doduše manjem tiražu, pripreme udžbenici na mađarskom jeziku, pošto Megatrend Univerzitet ima svoju izdavačku delatnost sa vlastitom štamparijom. Ja vas samo pitam da ili ne, ali vi već čitav projekat imate spremni. Pa mi mislimo o svemu kad krenemo da radimo nešto, vrlo smo ozbiljni, tako da evo moj odgovor je dvojezičko studiranje, odnosno studiranje na mađarskom, također moguće ukoliko postoji neki minimalan, racionalni broj zainteresovanih kandidata. Profesore, ono što najviše interesuje decu, rekli smo im Megatrend u Subotici sa tri nove institucije, sa tri različita fakulteta ili prilično slična, ali sa tri specijalnosti. Ono što roditelje najviše interesuje, mene interesovalo kad mi je dete studiralo, ali hvala Bogu završilo već davno, da mi kažete cena studiranja, uslovi studiranja, malo pre ste nešto usput spominjali i rate, i ono što meni je posebno zapalo, da ne kažem za oko ili za uvo, da u cenu studiranja, a rekli ste imate izdavačku delatnost, obezbeđujete kompletno deci da najure po buvljacima i po sopstvenu literaturu koja im je dovoljno za pohađanje vašeg fakulteta. Ili ako se vas dobro razumeo? Potpuno dobro. Pa vi ste vrhunski profesionalac, vi ste ovdje došli gotovo da više znate od mene. Ja to cenim, jer mi je lakše onda da... Dođi sutra, mi ispišete diplomu. Šalim se. Naravno, ako položim. Naravno. Mi imamo izdavačku delatnost, kao što sam rekao, sa našom štamparijom koja radi maltene u tri smene. Naš princip je jedan profesor, jedan predmet, jedan udžbenik. Dakle, naši studenti nemaju širu literaturu od 10-15 knjiga. Rekao sam već na početku da su profesori u obavezi da svake dve i po godine inoviraju udžbenike. Mi imamo izdavačku komisiju koja bira recenzente za svaki udžbenik. Jedan recenzent je iz naše kuće, da kažem tako, a drugi je sa nekog drugog univerziteta. Tako da su udžbenici izuzetno kvalitetni. I mi, da se vratim na ovo škakljivo pitanje, ali mislim da nije toliko škakljivo, u cenu školarina od 900 evra u dinarskoj protivvrednosti. 900 evra semestar ili godina? 900 evra za celu školsku godinu u 10 mesečnih rata, plus uključena kompletno udžbenička literatura za tu godinu. Tako da ako gledate realno čistu školarinu, ona bi bila na nivou negde oko 650-700 evra. Nije to, sad iskreno da razgovaramo, možemo, profesore? Može, naravno. Ovdje postoje i drugi fakulteti privatni. Ja koliko imam informacije, cene se kreću 1100-1200 evra. Vaša cena je 900 evra, plus obezbeđujete sve ovo što mi kažemo, osnovna sredstva toj deci za rad. Da li je to marketinški potez da vi sutra nećete, kad dete položi prva dva ispita, da podignete usput školarinu, ili to se u startu dogovori, to se poštuje do kraja? Mislim, suviše su mi velike razlike. Onda vaši profesori imaju mnogo manje plate nego da ne nabrajem na nekim drugim fakultetima. Mi nismo školarinu na celom univerzitetu menjali od 1997. godine. Znači, to je školarina, u stvari, bila je veća, bila je 1000 evra. Ove godine smo spustili za 10% školarinu u ovim našim institucijama van Beograda, a u Beogradu smo spustili za 20%. Ovdje nismo mogli za 20%, jer ipak tu su putni troškovi, organizacija mnogo složenija. Ali mi smo jedina visokoškolska institucija, jedini univerzitet, ja mislim, na Balkanu koji je spustio školarinu. Naši profesori i svi ljudi oko Megatrend Univerziteta znaju da je nama to u ovom trenutku moguće. Posle 15,5 godina uspešnog rada stvorila se neka kumulacija. Mi možemo da podelimo, da kažemo, taj neki finansijski višak sa našim studentima. Možemo da napravimo neke popuste, što sa drugim
univerzitetima nije slučaj. Neki su ovde u Subotici vrlo mladi, tek 5-6 meseci postoje, kao što je Singidunum. Ja jako cenim ljude sa Singidunuma, profesora Unković i profesora Stanišića, ali oni postoje 5 meseci. Posle 5 meseci vi ne možete da imate akumulaciju novčanu da ponudite ovako nešto. I to je prednost starih univerziteta, univerziteta sa tradicijom. Vidite, molim, gdje je staro 15 godina? Pa, kažu za naše prilike. Kažu, još je to dete. Pa, jeste, ali u našim okvirima 15 godina u obrazovanju, pogotovo u privatnom, vi ste rekli, i opravdano čini mi se na početku da su to verovatno bile velike muke, mi ovih 15,5 godina računamo kao 30, jer je trebalo sve raditi duplo ili troduplo, napornije, tvrđe, marljivije, uz milion rizika da bi se došlo do ovih rezultata. Tako da je to lepa tradicija u poređenju, naravno, sa drugim univerzitetima i naravno u našim uslovima. Ovo je interesantno, ne znam, pošto Čekova nema, Dinkić levo desno, vi ste ipak obezbedili da studenti plate, koliko ste rekli, 10 rata? 10 mesečnih rata. 10 mesečnih rata, iznos od 900 evra, mislim da plus knjige i sve što ide u sto, pa nije to puno. Ja mislim da nije, ako smem da kažem, bez namere da uvredim nekoga ili neku državnost. Izvinite, na nekim državnim fakultetima je skuplje. Upravo sam to htio da kažem, da ne bi sa državnih univerziteta i fakulteta shvatili da smo mi neka nelojalna konkurencija i da pravimo dumping cene. Njihove školarine su na mnogim od njih veće nego kod nas, iako imaju i dotacije iz budžeta Republike Srbije. E sad, ovo što je možda važno da se pojasni, da se ne pomisli, imaju nisku cenu, pa onda i kvalitet. Naš kvalitet se upravo vrednuje u Američkoj asocijaciji za kvalitet, to je najveća svetska asocijacija, i mi očekujemo da dobijemo sertifikat za kvalitet za 2 meseca kao jedina visokoškolska institucija u zemlji. I ja garantujem da naša cena, naše školarine znači ne da je kvalitet nizak, nego da je kvalitet visok, a upravo zbog onoga što sam rekao, tu je nagomilano znanje i iskustvo od 15,5 godina. Mi znamo da stvaramo univerzitet, mi znamo da razvijamo univerzitet, mi znamo da susretnemo želje studenata i njihovih roditelja, da li je to nauka i obrazovanje, da li znamo da razumemo finansijske poteškoće, znamo da shvatimo trenutnu ekonomsku situaciju, trenutni uopšte, da bih ja, nisam čovjek koji će da grdi ili kritikuje ekonomsku ili političku vlast. Niko, mi smo se našli tu gde smo, ali moramo da znamo da se ponašamo u uslovima u kojima smo se zatekli. Tako da Megatron univerzitet pažljivo, timovi naših stručnjaka pažljivo analiziraju i kao jedan od rezultata je i to sniženje cena školarine. Profesore, ali kažu i kad je nešto u seriji, veća serija i tako dalje, malo pre ste me zbunili ili možda niste sa brojem studenata. Jesam ja nešto razumeo, oko 15.000 studenata ima vaš univerzitet? Tačan broj je nešto preko 13.500 aktivnih. Znači, još par hiljada ima ovih koji su upisivali studije zbog raznih potvrda, ali studenti čije mi prisustvo na univerzitetu merimo, dakle da polažu ispite, dolaze na predavanja, njih ima 13.500. I to je, verovatno, što ste li zakon velikih brojeva, ali ja bih rekao i nešto drugo, čisto ekonomski. Kaže se mali profit po jedinici, ali brži obrt. Tako da je to naša filozofija. Sve sam shvatio. Profesor, moram nešto da vas pitam, što mnogi ne vole da pitaju i ne vole da čuju tako pitanja. Moramo biti korektni i objektivni. Popim sok da se ne bi zagrećno ono. Samo izvolite. Pitanja, šalim se. Ja ću, samo vi sipajte i ja ću. Može sada pitanje. Ima neka priča koja kola uopšte, što se tiče, u ovoj državi uvijek je bilo, jer smo drugačije vaspitani, drugačije generacije, uvijek je nešto bilo prema otpora, prema privatnom. Najzad je došlo vreme da se to shvati i da je to sve u redu. Za neke univerzitete, neću da kažem za koje, išla je priča, ma, samo platiš pa položiš. Međutim, na ličnom primjeru svoga deteta uvijek sam znao kad je položilo, kad nije. Kad je s vrata vikalo, deralo se, pričalo, hvalo se, položilo je,
A kad je ćutala i ništa nije rekla, nismo ni pitali, znali smo da je položila. Možda po neku ružnu reč za profesora je rekla. Ali... A, to ne. Hoću da kažem, kako ste uspjeli, jeste uskladili želje dece i mogućnosti i da li ta priča, ako dete ne zna, onda ne zna i prolazna ocjena nema. Da razbijemo tu famu da ako je privatni fakultet da se lakše završava, i roditelji moraju da znaju, a i deca sama, da moraju dati isti doprinos, možda čak i veći. Ovo je pitanje izvanredno, bez obzira što ste vi malo pre rekli da ne volite ni da ga postavite, a neko ne voli da ga čuje. Kod nas je, ja ću odmah da kažem, prohodnost na studijama između 60 i 65%, prosečna. Nije ni tako mnogo, nije ni tako malo. Međutim, zašto je ta prohodnost takva? Logično je da kada, iako je školarina mala, kada već deca plate za studije, da ih i roditelji teraju da marljive uče, da naravno i oni sami imaju neki veći osjećaj odgovornosti jer znaju da su mama i tata iz džepa izvukli, jeste da je školarina od 900 evra nisko u odnosu na druge, ali 900 evra je za nas prilična para, je li tako? Tako da i to jedan od razloga što su rezultati u polaganju ispita možda bolji na privatnim, ali nisu vrhunski. Ja bih mogao da vam najedem bar, ali nemojte da me pitate, nije zgodno, bar dve institucije državne, recimo u Novom Sadu i u Beogradu, gde otprilike glasi pravilo, ako prolaziš kroz Beograd ili kroz Novi Sad, prođi, pokupi diplom i tako dalje. Mi se na Megatrend univerzitetu najoštije borimo protiv takvih pojava. I evo kako se štitimo. Kod nas je, na primjer, svaki vid korupcije za smrtnu kaznu. Dakle, hvala Bogu, nije se desilo, bar zbog ovog trusta mozgova profesorskih, koji su čestiti ljudi, obrazovani, ugledni i koji na kraju kraja imaju zaista visoke plate, ali ne bih rekao da je taj materijalni motiv najvažniji, to su ljudi visokog morala. Međutim, i pored toga, mi uvek na svakom sastanku velikog nastavno-naučnog veća, gde sede svi profesori sa Megatrend univerziteta, potenciramo da moramo da čuvamo čast i ugled institucije. Nema gledanja kroz prste. Nema polaganja u kabinetu. Nema jednostruke evidencije. Znači, svaki student se evidentira kroz prijavu, kroz ispitni spisak, kroz kompjuter, kroz drugi kompjuter i na kraju sve proverava naša izvršna direktorka koja je zadužena samo da se stara o regularnosti studiranja, odnosno polaganja ispita. Jer znate kako, ne može Megatrend univerzitet sebi da dozvoli taj luksus da neko poruši ugled zbog banalnog mita ili, s druge strane, ne dozvoljavamo ni to da se polaže po 15 puta. Ja lično pozovem profesora i objasnim, kažem, profesore, vidite, ako posle 3 puta student ili 75% studenata vama padne na ispitu, onda nisu ta deca kriva. Ili ste loš predavač, ili ste loš stručnjak, ili ste napisali loš udžbenik, ili su sve tri stvari odjedno. I dajemo mu šansu da se popravi. Ili ako vidimo da mnogi ljudi znaju puno, ali nemaju pedagoški iskustva, ne znam kako svoje znanje da prenesu, onda ga sklonimo na neko drugo mesto, damo da se bavi naučno-istraživačkim radom. Imamo jedan institut za nove tehnologije sa dugom tradicijom gde radimo projekte. I sada ako je čovjek stručan, a ne zna to znanje da prenese na studente ili s druge strane, ako nema kriterijume u ocenjivanju, institut je perfektno mesto da on tiho radi istraživanja, bavi se projektima i svi su na kraju dana, da se slikovito izrazim, zadovoljni. Primetio sam u vašem izlaganju, profesoru, vaš univerzitet se ponaša kao Mercedes u odnosu na nekad zastavu. Šta hoću da kažem? Tristać je bio car na našim putima po 30-40 godina, ali zato Mercedes i Volkswagen su se glupirali pa su uvek jednom bar godišnje izbacili neki novi model auta.
Asociralo me to što ste rekli da svake dve godine vršite reviziju profesorskog kadra, to jest programa koji radite deci. Da li je to vezano pre svega za tehnološki napredak nauke koja se obrađuje na vašem fakultetu? Da se, što kažu, prate novine i tako dalje, da smo uvek u trendu svetskom? Upravo tako i također, kao što sam pomenuo malo pre, nekoliko komisija Megatrend univerziteta, mi imamo i komisiju za kontrolu kvaliteta gde je uključeno pogotovo timovi mladih naših asistenata i docenata prate dostignuća u svetskoj nauci, a u područjima u kojima mi delujemo. Tako da pravimo i okrugle stolove i seminare i konferencije gde se svi naši profesori, a i cenjeni gosti, obaveštavaju dokle je ta takozvana aplikativna ekonomija stigla, zatim organizacione nauke, marketing i sva područja gde se mi, pa i biofarming ako hoćete. Tako da to je jedna zajednička akcija da se svake dve godine sustignu dostignuća u svetskoj nauci u pomenutim područjima. I to je, eto, još jedan neki naš kvalitet. Koliko sam primetio i vaše bavljenje naučnim radom dosta godina u inostranstvu i ovo što ste rekli, praćenje komisija, vani ne date da svet pobegne. Ne možemo mi raditi sa 386 sa računarom, a oni da rade sa Pentium četvorkom. I to se neće dati, je li tako, profesore? To nikako, to nikako. Mi imamo tu, ja sam rekao da ta međunarodna saradnja nama puno pomaže da unosimo inovacije. Ja ću jednu da pomenem. Mi smo, Megatrend posjeduje prvi virtualni univerzitet u Srbiji, Crnoj Gori, Jugoistočnoj Evropi. To je vrlo lako, kad odete na naš sajt, imate megatrend-online.com i 24 časa svi predmeti su na internetu. Studenti koji uplate školarinu dobiju password, mogu 24 časa kad god im je milo, da li su bili u diskoteci, da li su bili na fudbalskoj utakmici, dođu, ajde malo da učim, mogu da uče u 2 ujutro, mogu da uče u 7 ujutro, mogu u 3 popodne. Tako da je to jedna novina, taj naš distance learning, gde smo mi pravi pioniri u punom smislu te reči. Nešto sam čuo, da li sam dobro čuo, ono što kažem novinarski, da se čuje, ali i da se proveri, da Megatrend ima svoje obrazovne ustanove i u drugim gradovima Evrope, u stvari i u drugim državama Evrope, ne samo u Srbiji, Crnoj Gori. Za sada našu 100% matičnu instituciju imamo u Parizu. Zove se Institut za menadžment Božinov, po mom ocu koji se zove Božin, ima 85 godina, još uvek je živ i hvala Bogu zdrav. I već, evo, jedan semestar smo završili, skoro je otvoren. Veliko interesovanje i naših iseljenika koji tamo žive generacijama u Parizu, godinama u Parizu. Sada nameravamo da otvorimo možda i u Austriji. Međutim, interesantno je da mi imamo neke institucije koje su nam tako reći sestrinske, bratske, kao da smo jedna institucija, pa mnogi ljudi misle da i jesmo jedna. To je već pomenuta L'Ecole Supérieure de Commerce iz Grenobla, koja je jedna od 7 takozvanih Grand Ecole u Parizu. I naravno imamo tu instituciju na jugu Francuske, na Azurnoj obali, u najvećem naučno-tehnološkom parku u Evropi kao Silikonska dolina u Kaliforniji, to je Sophia Antipolis, gde također sa sličnom institucijom sarađujemo, a upravo smo tamo otvorili jednu poslovnu školu koja se baš tako i zove Božinov Business School ili Božinov École de Management na francuskom. Ipak ste veliku, iskazali veliku ljubav prema svom ocu, a to je, to je pre svega za pohvalu. Recite mi, fakulteti u Parizu radi na francuskom ili na srpskom? Radi po programu francuske države ili radi po programu naše države? Radimo po programu, po standardima koje propisuje francuska vlada, znači njihovo ministarstvo prosvete. Otvorenje, fakulteti su otvoreni za sve, dakle i za naše ljude. Interesantno je da imamo jako mnogo zainteresovanih kandidata, pošto nam reklama ide preko satelita.
iz Hrvatske, Slovenije, Makedonije, Bosne, znači iz bivših jugoslovenskih republika, imamo iz Mađarske, ima i naših ljudi koji su recimo u Švajcarskoj pa im nije tako daleko da dođu do Pariza. Izvinite, na kom jeziku studiraju? Na francuskom? Imamo dve grupe. Dakle, imamo na srpskom i sada počinjemo od ove školske godine i na francuskom i neka prva istraživanja su pokazala da ima dosta zainteresovanih Francuza i sad jedan kuriozitet, na primjer, i neke egzotične ni narodi zastupljeni u Parizu su vrlo zainteresovani da dođu da studiraju kod nas kao što su Filipinci, znači iz jugoistočne Azije. Tako da interesovanje je jako, jako veliko. Kažu, roditelji su nekada terali mušku decu da budu fudbaleri, žensku decu da budu pevačice. Kažu, to su najbolji biznisi. To je nekad bilo. Danas su roditelji sretni ako mu dete dobro barata kompjuterom i pre svega govori jedan od stranih jezika. Koliko su te dve teme, a to je informatika i strani jezici, da ne bi ostali slepi pored očiju, zastupljeni na vašim fakultetu? Da li ste to malo naglasili u samom programu? Vi i ja potpuno isto mislimo. Ja kad stignem po neki puta, trudim se barem to uvodno predavanje novim studentima, brucošima, imamo jednu svečanu ceremoniju u Sava centru, znači prvi dan akademske godine. Moja prva rečenica je: dragi moji studenti, nema vam opstanka u 21. veku bez perfektnog poznavanja kompjutera i bez izvanrednog znanja engleskog jezika. Plus još jedan. Dakle, poštujući te ideje, mi na Megatron Univerzitetu primijenjenih nauka imamo ukupno 11 jezika koji se izučavaju, sve do tako egzotičnih kao što je arapski, kineski, japanski, tako da, i to ne samo institucionalno, da studenti uče, pošto polažu ispite, u okviru našeg univerziteta postoje i centri, kao što je centar, takozvani francuski centar, italijanski, španski centar, drugim rečima, interne institucije koje pružaju obrazovanje ne samo našim studentima, nego i svima koji su zainteresovani u području jezika, kulture, istorije, civilizacije, politike, geografije određenih regiona, pa su tako ti centri i dobili ime. I naravno u tim poduhvatima sarađujemo sa tim zemljama, sa njihovim vladama, a ambasadori tih zemalja su česti gosti kod nas gde drže i tribine za širu publiku i nastavu za naše studente. Do sada mogu da kažem da osim američkog ambasadora i ne mogu da setim još jedan od celog diplomatskog kora akreditovanog u Beogradu, samo američki ambasador i još jedan, ne mogu tačno kažem, koji nisu držali predavanja našim studentima. Zašto? Amerikanci su skupi kao predavače ili? Drže volonterski. Niko ne želi novac. Ja samo mislim da u kratkom roku je došlo do smene dva ambasadora i kad smo dogovarali sa prethodnim da dođe, već je došao ovaj ambasador Polt. E sada se o njim razgovaramo i iskreno se nadamo da će on da održi. Tako da nema nikakvih drugih razloga, samo što je ta smena došla nekako brzo, neočekivano i čovjek jednostavno, prethodni ambasador, nije stigao da drži predavanja, a novi je novi. Gospodine profesore, Bolonja je lep grad. Bio sam, video sam, uživo sam. Istina, video sam i bolje. Ali svi fakulteti, više škole i tako dalje, koji su i prošli kroz ovaj studij i uopšte nude neke programe, pozivaju se na takozvanu Bolonjsku deklaraciju. To je kao neki sad zakon, to je sad neka svetinja, to je sad neka preporuka. Megatrend ima neke veze s tom Bolonjskom deklaracijom? Mi poštujemo zakon. Znači, Ministarstvo prosvete i sporta, odnosno Republika Srbije, je potpisnik Bolonjske deklaracije, pa moramo i mi da poštujemo. Ja moram sada brzo dve rečenice da kažem. Mislim da Bolonjska deklaracija, kad ste već malo pre pomenuli Mercedesa, hoće da konfekcionira obrazovanje na celoj planeti, da svi budu isti, tako da nećemo više da imamo ko želi da da 30.000 dolara za godinu da može da studira na Oxfordu ili Cambridgeu. Ako hoće da da 3.000, on će da studira recimo na nekom slabijem
u univerzitetu negde na jugu Engleske, u Portsmutu, na primjer. Dakle, neće da postoji ni Cambridge, ni Oxford, ni Sorbona, pa ni Megatrend. Svi treba da budemo isti. Jak je otpor u Evropi Bolonjskoj deklaraciji i ja mislim da, koliko ja znam do sada, ni jedan univerzitet je ne poštuje. Je to samo deklaraciju, jedno uputstvo kako standardizovati obrazovanje u Evropi, pa čak i čuveni univerzitet Bocconi u Milanu, uopšte, kad pitate ljude, oni se zgradu kakva Bolonjska deklaracija. Tako da mi poštujemo u meri u kojoj moramo, ali nećemo da menjamo naš kvalitet, jer smatramo da Bolonjska deklaracija, koliko god je dobra, može prilične štete da nanese kvalitetu samim tim egalitarizmom. Ta uravnilovka je pogubna po sve, pa i po obrazovanju. Najverovatnije ta priča ima i sa ovom svetskom globalizacijom protiv se, koji se mnogi u svetu bune, i kad god se organizuje neki sastanak na tu temu, uvek vidimo demonstracije i tako da. Nećemo o tome. Profesore, hvala vam na ovom odgovoru, ali nešto što tišti roditelji dece, a meni se uopšte to ne sviđa. I nije mi jasno da li je to zbog situacije u državi ili tako dalje, ali sve roditelji dece pitaju, a kad završim fakultet, a šta svet, a šta Evropa, da li se ja tamo priznajem, da li se ne priznajem, da li je to zbog nekog rejtinga ili je to zbog bežanja naše dece u beli svet? Evo daću, pa da im damo odgovor koliko evo, naš fakultet vredi tamo. Podatak naš, mi smo, zahvaljujući našoj međunarodnoj saradnji, već skoro 10 godina akreditovani u Evropi i u svetu. Naše diplome se priznaju od, da kažem tako, od Skandinavije na severu do Južne Afrike, od Amerike do Istočne Azije, do Japana, što pokazuju egzaktni podaci. Evo ja ću da vam kažem, imamo na desetine studenata koji su otišli tamo, našu diplomu su samo preveli na jezik matične zemlje i dobili posao. Jedna, evo, pomenut ću Suzana Kašić, naša studentkinja, već 10 godina radi na Američkom univerzitetu u Nairobi u Keniji kao profesor. Naša druga studentkinja, Snežana Simeonović, radi na jednom univerzitetu u Kanadi, ne znam tačno u kom gradu, gde predaje ekonomiju u Kanadi. I morala je samo polaže engleski jezik. Znači, englesko područje Kanada. Ta sigurno nije doktorirala na društvenoj svojini. To sigurno i na Kardelju i Kidriču, to nije. Tako da imamo isto studentkinju koja radi na Malti, rukovodilac jedne kompjuterske firme, zove se Zvezdana, ne mogu da setim prezimena, i tako dalje. Svako njih je samo preveo svoju diplomu, nije bilo nostrifikacije, nije bilo habilitacije, nije bilo dodatnih ispita i svi oni rade. Profesore, pošto smo već na samom kraju vreme, u prijatnom razgovoru brzo protekne, da se podsjetimo Megatrendu u Subotici, tu je Korzo, Dom vojske, Srbije i Crne Gore na drugom spratu, tamo su već i učionice i kabineti i tako dalje, to je jedno. Drugo, obećali ste ovde, ako bude zainteresovanih, pa ste obećali ste, ovo se gleda, nemojte posle da crvenim ja i vaše osoblje u Subotici. Ako bude dovoljan broj upisanih, spremni ste otvoriti odeljenje na mađarskom. Obećali ste da je ne semestar, nego godinu dana na vašem fakultetu košta 900 evra, da može na 10 rata da se plate. I knjige uključene. I da je automatski su i knjige uključene, sve ono što im treba da nauče i da polože ispit. I šta ste još obećali? Evo, obećao sam ili nisam, ali nameravamo da ovde ostanemo 100 godina, a verujemo da ćemo uz pomoć jedne ovako poznate i priznate televizijske stanice i žitelja Subotice da uspemo u tome. Do sada smo uspevali u svemu, zašto ne bismo i ovde. Ja bih na kraju volao da vi... To sam hteo da vam kažem. Uvek na kraju, gost, treba nešto da poruči našim sugrađanima ili što kažu svojim budućim klijentima, studentima i njihovim roditeljima. Poruka je, ako su u jednom trenutku zbog nepovoljnih nekih uslova u okruženju ili gde živimo, pomislite da ono standardno pitanje šta da radim kad završim, takva je situacija ekonomska, moja poruka je vrlo egzaktna. Kad su situacije najteže, kada ne postoji čak izlaz iz nekih situacija, najbolje je investirati u sebe. A najbolja investicija u sebe je znanje. Dakle, to se pre ili kasnije isplati, pa je moja poruka svim mladim ljudima, a svi oni koji žele da studiraju, makar imali 40 i 50 godina, su mladi, investirajte u sebe,
investicija se isplati, a ta investicija neka bude učenje i znanje. Profesore, hvala vam lepo što ste bili gost na UEKO Triviziju, emisiji Medija Stres. Nadam se da ako ostanemo nedorečeni i ako bude još nekih pitanja, vi ste spremni ili vaši saradnici da dođu u naš studio pa da opet ponovimo ono što možda nam je ovaj put proteklo. Ja se zahvaljujem vama, verujem da ćete snimak ove emisije da čuvate kako bismo kroz par godina mogli da proverimo koliko držimo obećanja. Da, hvala vam za pomoć i podršku. Hvala lepo. A vama, dragi gledalci, čuli ste. Ako imate određena pitanja, ako ste u nedoumici, imate sajt koji je profesor spomenuo, a i kancelariju u Domu vojske na drugom spratu, Univerzitet Megatren, čeka vas gospođa Tanja, koja će vam dati odgovor na sva vaša potpitanja, jer nadam se da smo mi na skoro sva pitanja dali odgovor. Laka vam noć i želim da i dalje ostanete na vašem UEKO kanalu.